Youtuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip i da Youtuber, dobrodošli ujedno i u novi serijal. Danas tu je sa nama Gbros, Gbros! Jes, danas će on mene po navodnicima, da, ja sam prvi put u igrici. Znači, ja sam se usturio dok je on mene objasnio kako da se ađunam. Inače, valjda brate... Ja mislim da je nama više vremena trebalo da ovo mi sve namestimo nego što će ti editovati klip. Ne, vezi, ljudi, puste Gbrosa, pogledajte njegovu epizodu, sluša. Razumiješ, imate dole, tako da... Gbros, jesi spreman, brate, mene da naučiš? Jesam, ja sam spreman. Pa snimaš ti. Snimamo, ajde. Snimaš, jel? Dobro. Šta snima? A, dobro, ajde da krenimo. Okej, okay, znači, evo nas, konačno, posle pola sata. E sad, Gbros, ti men, brate, objašta, ja ovdje moram urat, razumiješ? Moraš da staviš najdebljeg lika. Znači, najdebljeg... Šta sam ja uradio? Šta je... Alo? Otkud ja sad znam šta je u... To ti ništa. Je Bomb Tower. On je u defanzivi. No ništa, to ti je znači... Volkeri. Volkari ti je u ofanzivi, može u defanzivi protiv dobar, ovaj, skeletona. Ma jeste odličan, vid krenuo. A zašto služi skeleton joj? I ja vidi skeleton ima, pa šta ću ja sad Šone? Vi koliko ih je Šone, bog te. Šta je bro? Vid... Ja tebe ako pobijedim ja... Koji sam ja, sam ja ovaj dolj YouTube? Ja pojma nemam ovu, ja blag ne znam. Gde stavio rage, frajer? Šta pričaš ti? Ljudi, zašto mene si zajebav. Bacio fireball? A... Vidit ćeš ti, otkud ja znam. Aj sad brani se, evo ga. Krenuo je u akciju, brani se. Ko bog te neću. Daj ovo ja mislim da brani. Neću ovo da se aktivira. Pa sad ću budalo. Evo ga. E jebo mu ja mati, jer sad i baca. I sad i na, sad i našao bacati uđu. Nije mu ovo red. Što je ovo? Nju, napašće mi tower tvoj Valkari. Šta je ovo? A nemoj zašto, to, ma zašto? To, ba, da ubrzaš. Da pa mogu ubrzaš, zreć prije pola sata. Njih. Bacam 30 minuta već. Pa neće, valjda trava izrasti Šone je. Evo opet Bomb Tower. Ma neće Bomb Tower na tower pravi pucati budalo. Otkud ja znam jebi ga ne. Youtuber nema ja pojma ovo, ne znam brazor ništa. Ovaj kobeg me uči razumiješ, ne zna ni on. Šta radiš, pa što mi bombarduješ ovo? Pa da ga zaplani malo, šta imaš neki problem, ne brini se ti. Šta sada sad radi? Bac nešto, ba, iskoristi onak... maštu. Ju vidi šta ima čovek, ju. Sad ćeš vidi mašti. Odla, ja o, inače, jesam ja bio ovaj lik u vašim onim klipovim. Da. Gotovo si, nek pogide ti mala. I ja, ode tower. Ode tower, Šona ga pobjedi po prvi ode put, tower. Nije da me kobek puste, nego eto. Ode tower, šta ćemo sad? Sad ćemo šta ja igra. Sad ovdje mogu, aj mi objasni kad meni tower odiš. Alo, brance. Šta je ovo? Alo, nema pucaš, normalan ti. Dobro je bol, si nek. Ode sve, ništa, ja sam izgubio sigurno. Aj, jesi li, jesi. Ne, ja da pričam. Ej, ja vas, ja njegdje šta ne čujem lju, ovo. Ma čuješ me, alo? Čujem te, bolan, čuti. A, sad me čuješ. Jooj, pa izgubit ću sunce ti, jel. Hoće izgubiti. Šta sam ja uradio, jebem ti se na. Opa, vidi, bacio, fire, fireball u travu. Pa nisam, vidio si ti meni skino tower jedan čoveč. Ajde, ubrzajte se u pičku svoju. Aaaa, ode. Šta je ovo sad? Ju, vidi šta ima, frajer. Šta je ovo, brad? Opasno si, Šone, opasno si. Opasno, samo opasno. Šta je sad, a? Šta je ovo? Deo što ti meni objaš šta se ovo dešava? Ništa. Što se dešava? Ništa, brate, opušteno, chill. Ja, pojma ne imam ljudi. Vid Bomb Tower gde stavlja čovjek. E, znaš te, ruči te ga ne stavljaš tu, znaš, tu se Bomb Tower ne stavlja. Ajdi, rajbala, sad ću ti... I znači, Giant, ovaj debeli, ovaj što na tebe liči. Ja, šta s tim? Uvek on ide ispred, uvek ispred. Najbije on tebe nakurac, da ti kažem. Slušaj, frajera, pa popšiš ti nama kurac. Čutu. Nemoj tako grubo, alo. Vidiš ti šta ja bacam ovu za... Poginuo je ovaj njegov. Nisi loš. On ne zna šta radim ljudi. Skeletone, nemoj ba... Skeletone za odbranu bacaj, znaš. Pa za odbranu. Skeletoni su ti uvek za odbranu. Šta je ovo, bolan? Fireball bacaš, dobar. Dobar, stans. Tako Šone. Pa nemoj bacaj, Bomb Tower bacaš kad vidiš da ti nešto prilazi. Nemoj ga bacat bez veze, neće onu travu da gori. Otkud znam, komu jebe, snimalo ovo, snimam u pičku su. Aj, ratujem, aburazor. A ovi strele sve najjače. A našto strele bacaš u vodu, a? Na lokvanje ove. Otkud ja znam, prolaze neki preko mosta. Zato služi Bomb Tower, sad sam se čisto demonstrirao. Dobar si Šone, dobar si ti stvarno, svaka čast. Nego, kako se zove, hoćemo da ti dokrećemo kulicu ili kako? Pa možete sad kurč pičku jedno pitaš te ja za 7 dana.
dok ja sam u praksi. O, za 7 dana! Za 7 dana. Za 7 dana da me prestigneš, a? To normalno, jesmo, jesmo kakav tip. Jesmo uveren, ja? Pa ti si bod bolan na kvadrat. Uveren. Nikad ljud nije bio ni u jednoj igrici bolji, ni od mene, ni od Impet. Slušaj ga. Može biti sam bolji u igricama koje nikad nismo igrali. Ko te u kanteru drao? Kakvom kanteru? Kakav ti kanter? U kanteru. Jedva znao pucat ljudi, ma puste mu priča. Ma puste mu priča. Ubio sam. Evo, opet sam sve. Ubio sam te, ja sam ubio. Ma nabijem te na kurac, nemoj me zbunjava, bravo ja. Vidi ovo, ćemo tower malo da skinemo, a? Ode tower, ode tower! I šta je izgubio, jel? Izgubio. Jebe me ovakvu igrcu. Ne, vezi, za 7 dana bit ću bolji odžibro sa ljudi. No, važi, uživaj. I šta sad? Hoćemo, šta ćemo sad? Pa ništa, sad ćemo, kako se zove, na kaficu neko. Jel ti mene jebeš, jel? Ma ajde, igramo još da todarem, ajde. Al da uđeš. Ne, ajde sad ćemo. Ljudi, 15 puta sam se ovako udezno, ajde. Jel si spreman? Ajde, balan! Ode ovo. Slušaj ga. Ja sam ti rekao da Giant ide ispred, znači ne stavljaš ove klince napred, nego pozadi. A ovo su oni kosturi za odbranu, jel da je samo? Ja. Sad će kosturi, burazero moj, sad će kosturi, oho, ubiše kosturi. Opa, ode i kosturi. U jebem ti hljebi kostura ima. Kad prije, brat? Polako. Šta je bilo? Pa kad prije? Šta kad prije? Oooo, kontam, počnijem kontat, neće se vjerovat. Ma kontam, kurac. Nisi u kontu, hoćeš me pobediti sad. Hoću. Ali u kurcu. Ja verujem isto, verujem ja. Ko zna šta on ima, youtuber? Šta mu je ovo? Šta ti je ovo? Jel ovo tower materi? Nije, ovo je ono speed, ne vidim. Tower? Ma otkud ja znam, u razorni ne vidim ovde. Ubija me ovo svjetlo youtuberima. Pa za ne nosiš naočar. Pa nosim, brata, ubija kroz naočar. To mi znači, čuti, bala, ništa te nisam pitu. Nemoj se izlačiš tu, ništa. Nisam te ništa pitu, ja znam. Vidi, strijela i kurca koliko skide. Ništa ovo, ja. Šta? Ma brazer. Pa strele su ti za trupe, znači strele su ti odlične za skeletone, kontaš? Ej, nemojte pizati da sam bolj, za 7 dana bit ću bolji od ovog džibrosa. Dobro, vidjet ćemo mi, znači 7 dana, za 7 dana ponovno snijemo klip. Ako te oderem, častiš me hotel. Ču, hotel. U Budimpešt. Ču, ne, pa mogu te častit hotel, ali na ulici, burazeru. Ajde u pičku, Pa jok, nego gde će biti hotel? O, ja pojma ne znam šta radim, brat, ja pojma ne. Samo ti pumpaj te towere sa tim rageom, slobodno. Prote moj, nisam ti ništa skinuo taverne. Pa pokušaj bolje! Ma popušiš ti me, sad ćeš vidit. Sam sekunda. Ajde. Ajmo! Vrijeme je ljudi za action, vrijeme je za action. Vrijeme je za action ljudi. Sad ćete vidit, znači... Dobar si. Jebem ti sunašce. Šta je bilo? Mogu li ovdje gađat ljudi? Možu gađat, slobodno. Uj, dobro sam mu, dobro. Gađaj, nije nikakav problem. Nego nestati ovaj giant nešto. Ma pička ti mater, na meni se našao kurs. Ljudi, igra Fred ovo 15 godina igra, od kako i zašto ovo on igra. Slušaj ga. Nije slušaj ga, ali nije tako. Izvlači se, dobro, brate, dobro. Branim se, ja branim. Eee! Ja izvlačim kad igram Minecraft, a? Vićeš ti, ba, nema od tebe hljeba, ba, valja meni impeta za da ga učim, da me uči igrat. Da. Dobro. Šalim se, dobar Džibro, znam da zna igrat, valjda, ne znam, vi znate. Ide li to, Šone? Šta je ovo, brate mu? Ide li to? Šta je ovo, ba šta, kako, šta odbrojavam? Ode. Meč ove. I ko je sad ti pobjedio? Ja pobjedio. Nežba, naštimana. Ništa youtuber, jasno, niste uživali u ovom klipu. Ako jeste obavezno ostavite like, posjetite Džibrosa dole. Tako to, kratko, jasno, lije pozdrav i ćao. Vozdra. Puj.